Ide 1500, ako Srbija država zove, tako da mislim da ne samo meni, nego i većini ljudi ovde nije problem da odemo i ispunimo svoju građansku dužnost. Bili bi naravno srećni da možemo da glasamo ovde u mestu gde smo rođeni, ali ako je situacija taka kakva jeste, mi imamo razumevanje, tako da i 1500, a ne 150. Iskreno rečeno, nije nam teško da ne samo 150 km pređemo, prešli bi i 1500 km, ali smatram da je sasvim neopravdano da je doneta ovakva odluka od strane prištinskih vlasti.